Dobri ljudi, dobrodošli u mentalno razgibavanje. Kako je nekim ljudima malo dovoljno da budu srećni u životu, pustite ih u nov studio, nove okolnosti, s novim svetlima, vole da budu mladi i moderni. Dakle, evo nas, javljamo se prvi put iz studija 4 i sa potpuno novim okolnostima i sa oporavljenim Srđom, što je najbitnije. Pa, skoro oporavljenim, ajde da tako kažemo, svakoga dana u svakom pogledu sve više napredujem, kao i naš studio, pogledaj nas. Ušli smo ovde zbunjeni kao dve šimpanze. Počeli da vičemo, da, ljudi vode program. Ima emisija pre vas. E, da. Mi kao iz pećine da smo došli. Bukvalno, i ovaj naš studio 5 je kao pećina. Ne izuvajte se ispred, seljaci, čekaj bre, ulaziš da radiš. Ne, znamo mi šta je red. Majko, mila, gde vas nađeš? Znamo mi šta je red. Ulazimo nas dvojica, pošto smo mi navikli da urlamo, jer pre nas u petici nema nijedna emisija dok smo bili tamo. I odmah smo krenuli, gde si, brate? Čuti, vodi čovjek program. Čovjek tu, nije Nevena tu. Nevena nije tu prvi dan, ništa od pakosti koje smo planirali. Nadamo se i želimo našoj Nensi da se što pre vrati na posao. Šta ćeš, ovo su neka prelaz između zime i proleća. Mare, izgledaš ko na filmu gledam. Da, potpuno neki drugi ljudi. Scenografija jest naša, druže, ali sve ostalo je nekako drugačije. Sve kao u filmu Inception. Da. Tu smo, a nismo tu. Još ćemo popularni da postanemo radeći u ovim novim okolnostima. Da, ja sam ovde već snimao Shopster, ovo je drugačiji studio, novi i lepši. I sad će tu biti druženja, jedino što mi prvo moramo da naviknemo da ujutru kad dođemo ništa. Jeste, da nema galame. Ne galamimo, tako je. Tako da, eto, to je ono što je novina i naravno, kao što smo već i najavili. Evo, narod već piše, gde vam je tabla i Elesije, ljudi, ovde je sve premešteno, mi smo sad malo pre Tetris igrali ovde, gde šta stoji, ko se čega seća, gde je šta, tek će da bude polako. Jeste, tek je za vikend sve prebačeno, znate li šta je, preselja, scenografija ovolikih na televiziji, pa to je hohoj. Tako da, dok se to malo stabilizuje, ti si još, vidiš gde se šta nalazi, pa ti to spakuješ, ja ne bi znao, nema šanse. A ne vidim još, fali mi što šta, znaš, pa ha, evo ga ovo ovde, tako da bit će sve, bit će i nekih novina. Biće. Nismo stigli jutro da se instaliramo, ali... Jeste, tu je sve, ali malo su tehničke sad okolnosti da rešimo danas i od sutra ćemo pun gas, međutim, nećemo ni danas mnogo da dan gubimo, moj druže, jer je vikend bio više nego interesantan. Apsolutno. Ja pratio sve, bio sam vredan. Sinoć sam pratio najprije to izbore u Crnoj Gori i moram da priznam da sam Milo, nije mi dobar. Nije mi dobar, mislim da je ovo labudja pesma. Nakon 32 godine. 32 godine, čini mi se po rezultatima prvog kruga, iako je sinoć on prvi, jer najviše glasova je osvojio u prvom krugu, 35%, ali ovaj dečko Jakov Milatović 29%, čovek mlad, još će u Crnoj Gori mlad, školovan čovek da postane predsednik sa 37 godina, što je onako za aplauz, braćo Crnogorci, za aplauz. Pa dobro, lepo, znači oni nastavljaju, jel on sa Dritanom u priči? Nije, oni su momci... Momci ljudi, ali mladi ljudi, njih dvojica bili su ministri u Krivokapićevoj vladi. A, video sam da je Krivokapić rekao za tog momka obe ruke u vatru. Jeste Milatović i Spajić. Posle te vlade Zdravka Krivokapića oni su napravili pokret Evropa sad u junu prošle godine. Eto ti ga. Izašli su na izbore u Podgorici i uzeli 20%. I Jakov je već bio viđen za gradonačelnika Podgorice, ali kod njih se tamo broje još glasovi ko kod nas, onda... dole na jugu Srbije 5 puta i on umeđu vremenu je trebao Spajić da se kandiduje za predsednika, ali ima srpsko državljanstvo, a ne može s dvojnim državljanstvom se kandiduje na izborima. Jel čuješ Miloša Jovanovića? To je to, tako to u Crnoj Gori. Kod nas Miloš može. I na kraju se kandidovao Jakov Milatović i čovek je evo sinoć osvojio 29%, što je neverovatno i što pokazuje da kad dođu neki novi ljudi koji imaju neku ideju, a njih dvojica su došli i uradili jednu, kako bih rekao, potpunu rekonstrukciju tog zdravstvenog sistema, tačnije plaćanja doprinosa za zdravstvo. I na taj način su za duplo povećali minimalac i zarade u Crnoj Gori. I naravno da ljudi to prepoznaju. Neko sad kaže, a to će da ih odvede u grčki scenario, ta reforma, ne znam. Međutim, tamo je
njihova ideja bila da im 1000 evra bude prosečna plata, 450 evra najniža ili i penzije, tako da i ljudi su za to glasali. Prvo u Podgorici, evo i sinoć. Što će reći kad imaš program i imaš, evo, to su momci, ja sam inače čitao njihove biografije, neverovatno, ovaj je završio sa 10. fakultet, otišao u Ameriku, živeo, ne znam gde sve radio, ovaj drugi na japanskom studirao, dakle, onako ozbiljni momci i jedna građanska, proevropska priča i eto, druže, vidiš kako odjednom sve ostale i vidjet ćeš što će biti, ja mislim, ubedljivo. To će bude ono 55-45. U drugom krugu? Da, da. Ajde, neke sa srećom vidim. Da. E sad, naravno, cijela ta ekipa koja je pobedila Mila 30. augusta je osvojila sad otprilike preko 60%. I vidim da tu sad uz da, Bečića, Mandić, Dritana, Mandić da, osvojio neki 19%. I plus ovi, kažem ti, ovi još ta mlada neka ekipa, Crna Gora bi, evo, u junu su parlamentarni izbori, mogla dobije mladog predsjednika i jednu novu političku ekipu u vladi. Što bi bilo sjajno. Neka ime sa srećom, brate, oni su moji, tako da... Na, naši su, pa naravno, ja im želim sve najbolje. Apsolutno, podrška. I vrlo se radujem kad neko smeni svog diktata, ovog bre, dugogodišnjeg... Bože, čuj diktata. Vladaoca, da. Tako da, eto, srećno, braćo Crnogorci, i u drugom krugu rešite se tog Mila, dosta je bilo. Kaže, sinoć, 32 godine, ako dobije ovaj mandat, 37 godina će biti. Pa teraj to u penziju. To je ono što sam pominjao sa kolegom Dabanovićem kad sam pričao. On ima 32 godine. On od kad je rođen, Milo je na vlasti. On ne zna za drugog predsjednika. Možda zamisliš to, Kim Jong-unisan je to. Pa, što je mnogo, mnogo. Ja pamtim Mila. Znači... Da mesti samo bubicu, malo ti je ovaj Duks pomerio. Da, dobro. Uh-huh. Izvinjam se, jedan, dva. Da, ja sam, da se čujem. Halo? Orao pao. Halo, režija. Režija. Dobro. Krenuo si, znači, Milo, vreme bi bilo stvarno da... Pa ode... vidi, ko veli, znaš, pamtim ga dok je bio ono Jugosloven, pa bio za Srbiju, pa ne, ne prosto... Kažu, sinoć nalaze paralele ljudi koji su, pošto na razne televizije gledao sinoć i crnogorske i naše, N1 je radio celovečernji program, i onda kažu, ima sličnosti, kad su Milo i Momo dolazili, oni su bili mladi, da. Manje od 30 godina, zvali su ih džemperaši i to. Evo sad, otprilike, i ova dvojica mladih dolaze da. I ovaj, lepo bi bilo da jedna mlada ekipa političara malo to preuzme. Još školovani. Pa i to školovani, pa i ovi su školovani, i Bečić, i Dritan, i okej, okay, svako tu ima. Malo se menja generacija političara, mislim, moglo bi i u Srbiji, ako nemate ništa protiv. I da se oslobode korupcije i kriminala, brate, da im svane. Da im svane, pa, boga mi, ako budu ovako radili, mislim, i budu tako izabrali kao što su... Dritan, da vidiš, Dritan ovamo, jeste. Tako da vidim, Crna Gora se nada da će biti 28. članica Evropske unije, što je sasvim u redu. I bit će pre nas. A, misliš bit će da pre nas, da. Osim ako nas ne gurnu sve o istom oće, trošku. Oće pre nas, sigurno. E sad, a mi... Šta jer mi nećemo uopšte duđe. Jer mi ne planiramo ništa, mada, Srki moj, možda mi ne planiramo, ali drugi planiraju za nas. Ono što se desilo u subotu nakon 13 sati pregovora u Ohridu jeste da smo saznali da je posle evropskog predloga sada prihvaćen i aneks sporazuma, odnosno implementacioni sporazum, tako da ništa nije potpisano, a sve prihvaćeno. A ovaj tvoj se vratio koji iz noćnog provoda, nisam ništa pio, cijelo večer kiselu. Nisam ništa da potpisao. Ko potpisao? Pogledaj ruke. Prvo da ti kažem, kad sam u subotu video koliko traju pregovori, prvo sam se obradovao, rekao, ovaj naš možda izdrži, Kurtija već rekao, lade. On 12 rundi naviko je. Kad je 2-3 sata, kad uđem u 12. sat, menjem. Muve padaju, druže, njemu oči ovolike. Kurtija lade, držim ono pakovanje graška iz zamrzivača po telu, razumeš da se ne mogu više služati. Iznervirao ga je, rekao je, ništa neće da potpiš, pa nije lut. Ali, kako im je juče rekao, nešto me zabole, rekao, ne, predsjedniče, desna ruka, jo. Ekstremno mi puca desna ruka. Imam to.
Pa genijalno, znači, došlo je dotle, sljedeći put će biti manji bundan u manji. Ali ja mislim da je bukvalno bilo, krene za hem, ne mogu. Ne mogu, molim me. Imam neopisiv bol, kaže predsjednik u desnom. Napravi jednu cezuru, neopisiv bol u desnoj ruci. Koji će trajati još 4 godine. Sjede 80 sati od 12 da mi utrne. Bojim se samo, sjeti se kad god se tako hvalisao i junačio, posle toga je bilo, prijatelji su nam, ja sam morao. Znači, nemoj, sjećaš da prošli put, ajde vas petorica na mene jednog, nemoj s tim bolom u ruci, potpisat ćeš. Osjeći će ti ruku i bol i sve. Pa ima da potpisuješ nos. Bojim se. Nema šta. X. Ponovo nije hteo ništa Vučić da potpiše i sad naravno je... Ni račun za hotel. Ništa. Gdje god mu šta donese, on kaže ne. I kako je rekao Kurtiju, kaže... Probo Kurti poslao neki, jel može autogram? Ne može autogram, ništa. To ne može ništa. Rekao je, kaže Kurti, on neće ništa da potpiše. Pa naravno, zato što ništa ne potpisujem, nemam ni obavezu ništa da uradim. A vi ste potpisali zajednicu i sad mora. Naravno da kad prođe 13 sati, izađe ispriča Kurti svoju priču, izađe Vučić ispriča svoju priču, onda zapravo tek vidiš o čemu se radi kad izađe Borelj. Da. Tu ti sve zapravo bude jasno. Tako je. Ovo što ste čuli, to... Ko iz druge serije? Bukvalno. Ko da ti pričao neki drugi scenariju? Pričali smo ti i ja kako njima ovi sa zapada sigurno kažu, ma samo vi u Kosovu i na Kosovu i u Srbiji pričajte što hoćete svom biračkom telu. Bitno je šta ovdje uradimo i šta implementiramo. To je onaj slobin sistem, mi smo pobedili NATO. Aha, jesmo, sad ćemo da obnovimo zemlju pošto smo izrokali NATO. I idemo dalje u srećniju budućnost. Narod i dalje veruje da smo mi pobedili NATO. Tako je. Kaže Borelj, imamo dogovor. Nakon pregovora sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, premijerom Kosova Albinom Kurtijem o primjeni sporazuma za normalizaciju, Borelj, samo da nađem taj deo, čovjek rekao, Srbija je odabrala svoj evropski put, je li to? Tako je. I kaže da su se dogovorili Srbija i Kosovo. Ja čuo čovjeka, dva put sam vraćao da čujem tačno šta kaže. Da su se Srbija i Kosovo dogovorili i o sporazumu, i o implementaciji istog, svih tačaka tog sporazuma, bez izuzetka, sad i odmah. Meni jasno. I kao do kraja godine mora da se potpiše. I posle toga su da i Ameri rekli, tačnije Gabe Dobri Escobar, da bi trebalo da se do kraja godine nešto potpiše. I onda naravno može... A Vučić, ne znam da li ste primetili, on svaki put priča, ma ništa, bio je jedan onako običan dan, ništa naročno. Da, da, 12 sati ble po Ohridu. Nije 12 sati ble po Ohridu, onako nije dan D, ali bio je okej dan. Šta okej dan, prihvatio si implementacijani sporazum, čoveče, prošli put si prihvatio ceo sporazum i rekao da nemaš pojma. Evo, Marko je napisao, Šlagvort nam je dao, kaže, oprala ga Žaklina ko niko do sada. Jao, i to sam skinuo, i to sam... Ono je bolno bilo. Imamo, vi znate da našeg predsjednika ovdje ne puštamo jer on dovoljno priča na svim drugim medijima, pa je glupo da ga puštamo i ovdje, međutim, ja sam morao ovaj put da skinem dve stvari. Prva je taj duel koji je imao sa našom koleginicom Žaklinom Tatalović. To je sad već onako, Srki već se redovno dešava i meni i dalje nije jasno kako on dozvoljava sebi da ga Žake tako upropasti. Pa vrlo jednostavno, dobro ga poznaje. Dobro ga poznaje, da, ali kad te pitala, znaš šta te čeka, odgovori, ne znam, mislim, stalno na... Ne pecaj se. Ne pecaj se. Međutim, nema od ta posla. Hajde, hajde, polako, koncentrišite se. Koncentrišite se. Prvo da vas vratim, nemoš ti mene da vraćaš, nećeš ti mene da vraćaš. Kako ga je vratila u... Sad ćemo da vidimo kako je to bilo i šta je rekla Žake predsjedniku mom, joj, živce mu, džigiricu mu pojede. Hajde, čujemo. Evo da mi ne bi rekli, izaberite da govorite sa vas dve, sa ovih Šolakovih televizije, vama na još jedno pitanje da odgovorim, koja hoće. Izvoli, Žaklina Tatalović, N1. Dobar dan, Žaklina Tatalović, N1. Ja bih da vas vratim malo na... Nemojte da me vraćate, nego postavite pitanje. Mene niko ni ne vraća, ni ne vodi me nigde, nego mi postavite pitanje. Ajde. Baš ste opasni. Sinoć ste rekli, evo citirat ću vas, zato što ne potpisujem, zato i ne moram da ispunim nešto. Danas nam ovdje čitate, ako ne sprovedete nešto, snosit ćemo posljedice na putu ka Evropskoj uniji i finansijske posljedice. Dakle, prihvatili ste sve, ali ipak niste prihvatili sve i sprovešćete sve, ali ipak nećete da sprovedete sve.
Jel vam se čini da malo ipak zaluđujete ovaj narod? Jel to to? Pa, ajde da vidim. Jel to to? Jel moram da vratim mikrofon? Hvala vam. Moram da vratim mikrofon? Pa kad budete držali konferenciju, onda je držite, doću ja da vas slušam. Aha, ostali mogu da držu, dobro, okej, okay, evo. Hvala vam na tome što ste uvijek tako pristojni. I to kada govorite o zaluđivanju, to ste, pretpostavljam, naročito učili u 6. razredu, bio poseban čas. Izgleda vi mene niste slušali, ali ponovit ću vam da vam bude jasno. Ne samo da ne zaluđujem narod, narod zaluđujete vi. I to notornim neistinama i lažima. Ne onim što govorite, kakav mi je otac, kakav mi je brat, kakav mi je sin. Ne ono, ja se ne vraćam nigde. Moj pogled je uvek u budućnost, a vi se samo vraćate. A ne brinite, ja ću da vam objasnim. Ne sekirajte se, imam beskrajno strpljenje za vas. Vi mi dajete dodatno energije, svi vi koji se rukovode isključivo mržnjom i ničim više. Svi ljudi su pažljivo slušali. Samo da ljudi znaju, već 4. put, iako sam svega 3 rečenice izgovorio, me prekidaju. Da, ja moram samo da kažem da isto tako uzvraćamo da i predsjednik nama daje tu energiju i novu snagu, jer joj, mislim... Kako? Ovo dovoljno je bilo, uo, ste opasni. Znači, da... Ali ste opasni, da. Mene niko ne vraća, ja ništa. Uo, ali ste opasni. Asti. Da, mislim, baš mu je onako... Baš onako... Našla mu je žicu. Pa ne vredi kad se peca. Da, ne da. Vredi. Ne, a umjesto da odgovori lepo na pitanje i da nastavi dalje... Ne zaluđujete, narod ne zaluđuje. Ne zaluđujem. Inače, da, hvala lepo. Inače, bilo je, Srki, još tu zanimljivih stvari na toj konferenciji. Naravno da je predsjednik u jednom trenutku rekao da ćemo mi da implementiramo sve ono do naših crvenih linija. Ništa ti boldu, šta se tebi ne sviđa, Borelji i Lajčak će... Mada mi ovi nisu delovali kao da postoji neki problem, da postoji neki... Oni nisu pominjali crvene linije. Nisu rekli, ovaj neću, ne ide ispod toga. Ma jok. Nego, sve je dobro. E sad, ono što je tu trenutno dobra stvar jeste što je Kurti glavni sad na ribanju, dok se ne završi zajednica srpskih opština. E, posle... Posle ovaj naš, nisam siguran da će ovaj pričati da ima neopisiv bol u... Prošao bol. Desnoj ruci. Uz, kako, ko ona reklama, ono, uz ovu mast... Ja sam sporazum napravio, ali, a onda sam ga i potpisao. Bolela me ruka, ali onda mi je Skobar dao mast i od tad mi ruka radi ko nenormalna. Potpisuje... Samo ga vidiš, potpisuje non stop, sve da. Živo potpisuje. Mogu 12 sati da potpisuje i da se ne umori. Da, da, da. Šta god mu bace, on potpisuje, nema problema. Ali ono što mi je također bilo super i što je to, opet ćemo morati da prekršimo pravilo koje smo uveli, a to je da predsjednika ne puštamo u ovoj emisiji jer stvarno dovoljno govori za sve medije. Međutim, još jedan pokazatelj, ne samo što se peca na ove stvari kada ga Žaklina nervira, nego ne može Rade tu basti da oprosti što ga je podržao. Ali mislim da je bilo. Rade, aj dođi na konferenciju, bit će dobro zezanje. Biće dobro zezanje. Dođi da me podržiš. I stvarno je bilo super zezanje. Tovari bastu i dalje. Aj da vidimo kako. Imate vi ove stručnjake, mogu dobrovoljno da se prijave. Ovi što urliču svaki dan po ulicama Srbije, što će oni tobož da štite interese Srbije, što su sve Srbe u vreće trpali i slali u Hag, možda dobrovoljno da se prijave to, pa da pomognu. Ne znam kome, što se mene i Srbije tiče, imamo pametnija posla u ovom trenutku. Izvolite. Izvolite. Osim ako Rade Basta ne misli drugačije, a i ako misli drugačije, on će sad da okači Rade Basta, novi Zoran Đinđić i eto, to vam je to, da stekne popularnost na taj način. Mara Dragović, televizija Pink. Maro, izvoli. Hej, namiguje čovjek, kralj. Idemo sve. Dobar dan. Postao zvezda. Suprostaviš se predsjedniku vladi i postaneš zvezda. To je to. Rade posle toga da izjave. Čim ja završim. Ja sam od vas. I znam. Svi mi to kažu. Drži ga, majčin sine, onda kad njemu ne odgovara. Ti ćeš da ga podržiš. Ti ćeš mene da... Rade,
A došao si dan, pa vi ste me zvali. Ja te zvao, dobro. Ja, čikarade. Nemoj ti meni, čika to što smo otac i ja prijatelji. Kako ga je naduvo? Ja sam uz vas, predsjedniče. Znam. Znam, to mi svi kažu. A, svi ste uz mene, jeste. A svi mi radite iza leđa. Ja mislim da on to veruje. Da ga svi ono lažu i da svi mu radi i u pravu. I verovatno i u pravu. Jao, Basta, šta ti je čoveče trebalo da ga podržiš? Treba da pitaš. Da instalira Instagram, čoveče. Bravo, prvo pitaš. Kakve društvene mreže? Ja smem, predsjedniče, da vas podržim? Ne. Ne, zašto? Zato! Biće moment kad si gledao kuma, da, pa jel dođe ovaj pa kao ovaj kum? Ne, nego ne. Kum dođe i kaže hoću to i to da mi učiniš, ti si mi dužan, pa mi sad činiš, majku. Pametnjaković. Našao da podrži. Sad će politiku da mi pravi Rade Basta. Ja sam uz vas, predsjedniče. Pa fenomenalno. Čisto malo vodi ga ko krušku na vašaru. Super da je Rade došao. Daš da ti kada Rade dođe na Rade dođe, molim te da se dođi da me podržiš na konferenciji. Znaš što će biti zezanje? Biće ludilo. Sedeš u prvi red, ništa, samo malo tu da pojačamo. I uživaš. Možda ćemo neku improvizaciju da imamo. Ne brini, ništa ne treba da znaš. Sve cool, bre. A da, bratski onako. Bratski. E sad, reagovao je naravno i Hill, naš predsjednik, ovaj bre, ambasador američki, i rekao, Srđane, ako nismo to znali, a ja nisam to znao, Srbija je izabrala evropsku budućnost. Sjedinjene Države će biti uz vas na svakom koraku tog puta. Jesmo mi nešto rešili, a da? Da, da. Mi ne znamo. No, oni nam nešto čestitaju i kažu da smo nešto odabrali. Da, da smo odabrali put Zapada, put Evropske unije i da su Ameri sad naši prijatelji najbolji. Čuješ, oni nas prače. Čuješ Basta. Čuješ Basta. A i ti Putine. Znači, sankcije Rusiji, šta to znači? Pa ne znam šta to znači, neće biti sankcija Rusiji, rekao je predsjednik. No, pa nije Basta ovdje da on priča, ja kažem da nema još uvijek sankcija. Nema sankcija i nema hapšenja haških optuženika. Nema. Jesu digli optuženicu protiv Putina, hoće ga hapsiti. Da, jel ti poznat scenarij, bombardovanje, rat, Međunarodni sud pravde... A? Pa de, malo su drugačiji igrači, sad ćemo igrači vidimo. Igrači su znatno drugačiji, ne možemo porediti Miloševića i Putina. Vidim ljudi, kao Putin će završiti ovako kao Milošević. Čekajte polako, nije to baš tako jednostavno. Mi imamo 7 milijuna stanovnika, njih tamo ima... 140. I više, da, to je, nemoj da... I nije za poređenje, ali hoću da kažem da smo to, jel, negde već videli nama kako... Nama poznato. Nama je to poznato. Ništa, mi i dalje... Hrabri narod Asteriksa i Obeliska... Neće da posustane, ne ništa znam. Ništa ne potpisujemo. Ništa ne potpisujemo. E sad, desničari, odnosno organizacije, kako oni to kažu, patriotske i tri stranke, četiri tačnije, koje su organizovale onaj protest u petak. Jest. I mogu ti reći, mislim da oni mogu da budu zadovoljni. S obzirom kakvi su bili svi protesti u Srbiji i kakav je bio odziv građana, ovo za njih mislim da je... Jesi ispratio da su dosta iz Srbije, kako su kretali tamo Lebane, Vranje, krenu, policija zaustavlja, šalje na vanredni tehnički pregled. Naravno, naravno. Da, da, tako da. Naravno, i po Beogradu i van Beograda su pokušali da zaustave ljude koji su došli na taj miting. Ja sam malo gledao, slušao sam Boška i Zavetnicu, dobru Milicu. I svaka čast za Milicu Zavetnicu, kad i u ovom stanju trenutnom u kom je blagoslovenom. Onako baš, ko će žena uspeti da govori, međutim svaka čast, ona to nosi. Ja sam malo gledao sinoć, malo, u Utisku nedelje, Miloš, alo, alo, Jovanović, Rene. Ja nisam bio, nisam sinoć gledao, sam pratio izbore u Crnoj Gori, nisam video ni utisak, ni hit tweet, pa nisam ovaj... Sve više mi liči na Renea iz Alo Alo. You stupid women. Ko Miloš Nada. Miloš Nada, razumiješ, samo fali beretkica neka, razumiješ. Listen carefully. Da, da. Potpuno mi je to kako su ga ubacili u taj mod Francuz. Miloš Francuz. Miloš Francuz. A u međuvremenu su juče blokirali Takovsku kod RTS-a, pa su isto držali konferenciju za medije. Da, to isto se juče desilo na kratko. Najavili su za petak blokadu javnih ustanova. Sad za petak? U gradovima. Dobro. Da, dakle, najavili su za petak da, to je Boško Obradović rekao, svako u svom gradu da blokira lokalne samouprave, ako sam dobro razumeo, i da na taj način se pokaže protest protiv usvajanja ovog plana. Što ništa nije potpisao. Što, ali Vučić ništa nije potpisao. Ne znam što se uopšte bunite. Šta blokirati? To što Borelj priča, rekao je Vučić.
i Kurtijeva i Boreljeva izjava, sve ja to prihvatam, ali otprilike istina je samo ovo što ja vama kažem. Tako da mogu ti reći samo Srđane da ova ekipa desničara nešto radi. Nešto se dešava. Pa me zanima šta se dešava i s ovim nekim drugim delom opozicije. Jel radite i vi nešto ili čekate da vam padne nebo na glavu dok je Vučić u kampanji, a i ove stranke su očigledno... Ja mislim da je njihova trenutna strategija budi Dačić. Da, znači, ali Dačić je u vlast. Ali ali budi Dačić, znaš kako on ono, uvoti ćutologiju pa ne pušta. Mm-hmm. Sad mora, ide išao juče u hit tweet da objasni da predsjednik ništa nije potpisao i da ono... Da, to sam jedino čuo sinoć prateći crnogorske izbore da je Dačić rekao da je oduševljen rezultatom Mandića na izborima. Jer kao on predstavlja srpsku stranu. A nisi oduševljen to što je ovaj dečko osvojio 29% i što će on biti predsjednik? A nije, zato što taj očigledno nije dobar s njim i nije sklon onome načinu razmišljanja. Posle kad neko u Crnoj Gori bude rekao kako se Srbija meša u njihove odnose, mi ćemo reći mi? Ne! A to je Dačić. Pa ne može. On je ko Vegeta, meša se u sve. To je njima stalno tako. Ali potpuno sumanuto. U redu, prvo nije Mandić tamo samo Srbin, nego je on građanin Crne Gore. Tako da ne, a drugo što deliš ljude tako. I sam Mandić je vodio kampanju koja je bila dosta pomirljiva. Tako da... Vidi kakve veze ima Britanije... Izbori prošli bez ikakvih problema. Britanije Albanac iz Ulcinja. Kida bre čovječka. I još nešto ću ti reći. Tako je, gledao sam malo za vikend i duel Mandića i Đukanovića. Gledao sam još neke duele. Đukanović ide na duele? Da, da. Sa Mandićem je bio na duel, pa ti druže... Moj... Naš nije nizak im bio. Ne, da ti kažem, to je na gospodskom nivou u odnosu na ovog našeg. Na gospodskom nivou. Ovih forica, to, mislim, kakav god da je Milo da ga čujete, da kaže, desna mi ruka da, nešto da, puca. Da, ono žili mi ruka i to, mislim, nije. Čuj kako lupka, čuješ? Da, ne kucam rukom. Uličarski. Ako ne, ovaj ne može se sa Žaklinom da se izbori, čovječe, ne sa političkim protivnikom. Što ja volim vas, bre, znaš, malo mi je jadno to. Nema toga, mislim, toga tamo nema. I lepo rekoše sinoć analitičari neki, kaže, ovakvi su uslovi u Crnoj Gori za izbore zato što Milo već 2 godine nema praktično izvršnu vlast. Da. Izbori prošli bez ikakvih problema. Niko nema ni jednu zamerku, ni na brojanje, ni na rezultate. Već prebrojeno, maltene. Sve je bilo jasno u 10 sati. Jedna informacija ti je sigurno promakla, a sinoć je Dragan J. Vučićević ekskluzivno objavio u hit tweetu da će biti izbora do kraja godine. Evo, pouzdano, iz prve ruke, druge. Sam ti rekao. Izbori do kraja godine, tako da... Septembar mesec, rekao Mare. Prema tome radite nešto, ljudi. Skupljajte se. Evo, sraćemo. Neka leva ekipa, liberalna, ajmo malo nešto. Vidite da ovi svi rade nešto. Rapido, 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 ajde, ljudi. Čekaju da im Vučić kaže, sa 45 dana izbori. Da. Usred leta. I onda se slikajte. Bravo, bravo. Tako. I onda će vam đavo biti kriv. Čekaj, ja sam na moru. Nema ništa sad, bre. Uplatio sam buljarice 7 dana. Posle će biti, evo ga, Vučić 55%, ostali svi. Pa naravno. Ajmo, on mora, ostali preplanuli. Mora nešto da se desi. Žrtvu jedno letovanje, majko. Znači ću da napišem politički program, majke. Nemoj, toliko Mare. Toliko se nerviram, nemoj, da ću Mare, to da uradim. Morat ćemo poslati, uzdižemo da glasamo za tebe. Nemoj to da nam radiš, brate. Lepše mi je da sedimo ovde u pravu. Sedi ovde. Pa ne, nerviram se, vidiš. Sad će i reklame, malo da se opustiš. Crna Gora dobra će da reši svoje probleme i svi drugi mi dalje živimo u ovoj ludnici u kojoj se baš ništa... To smo izabrali, to smo zakuvali. Ne može to besplatno. Ne može. Ne može, moj druže. Jeste, tako je bilo. Javljaju se naravno i drugi političari, osim, evo, Tadića sam video da traži izbore. Zdravko Ponoš je imao analizu onoga što je tamo prihvaćeno. Otprilike je sve to varijanta, Vučić ništa nije potpisao i stalno priča da ništa nije potpisao, ali prihvatio je i počeće da sprovodi. A sve se dešava kod je potpisao. I onda će poslije biti kao, pa šta sad, gotovo je sad, mislim. Skroz smirivanje tla, znaš. Uveo je u svom ovom posljednjem obraćanju za narod, uveo je još jedno, pogledajte, potpis iz 2013. Dačić, potpis iz 2014. Iz 2014. Moj potpis. Moj uveo potpis. I sebe. Ima i sebe. Konačno je stavio da i on nešto potpisao. Da. Rekao je, koga ja guram ispred sebe? Koji je taj koga ja guram? Ja idem napred. Juče je opet imao to, dosta mi se ponavlja sad, možda su mu... Mnogo voli da hvali sebe, čovječe. Još to nisam čuo, ja mogu ovo, ja kad uvatim, ja ta moja preciznost, ja...
Da, hvalospevi i to neka ego ludorija. Šta da se radi? Znaš, kao, pusti druge da te hvale. Ono. To. Hoće basta, ali mu ne daš. Ne vredi. Kad neko šansu. Hoće da mu nešto lepo kaže, on se isto ljuti. 9.39, naši drugari iz režije nas zovu da idemo na prvu pauzu. E, posle ćemo, Srki moj, posle pauze da vidimo šta piše u tom aneksu i šta će to da znači, na koji način će se sprovoditi ovaj implementacioni sporazum koji naravno treba da prati onaj osnovni sporazum, takozvani evropski predlog. Pa ćemo da vidimo šta tu ima i šta to konkretno za znači. Samo da znaš da si svojim apelom upravo probudio opoziciju. Stevo kaže, osnivam osvetničku stranku Srbije. Nemam program, imam spisak. Bravo, bravo. Imam jednog drugara iz politike, neću kažem ko je, ali je sjajan i jako duhovit, koji je rekao, kad budemo došli na vlast, nikakvog revanšizma biti ne sme. Samo osveta. Naravno, šalio se čovjek. Kao, ne. Revanšizam, ne. Isključivo osveta, ladna. Šalim se, naravno, opasna je osveta. Ajmo na pauzu prvu, pa se vraćamo onda malo, uključujemo vas i komentarišemo sve ove političke događaje koji su bili za vikend. Da pričamo mi malo i šta se dešava u drugim zemljama u Evropi, recimo u Francuskoj. Videli ste protesti koji traju jako dugo zbog novog penzionog zakona. Da, Francuzi, svaka vam čast. Svaka čast, tako se bore za svoja prava. Ja ne znam što je uvreda za ovog Miloša da je Francuz, evo kako Francuzi rešavaju svoje probleme. Koliko milionče izašlo na ulicu? Da, izađe milion, ono od milion do 3 miliona ljudi bude po nekim okupljanjima. Komotno. Kaže da Macronu zbog tog zakona stravično pada popularnost. U Grčkoj su protesti, uspjeli su da se izbore braća Grci za niže poreze. Bravo. Svaka im čast. Bravo. Niži porezi i još nešto su uspjeli da spuste da, neke globe. Tako je, i Grčka i Francuska. Dobro, mi smo često pominjali Grke i Francuze kao nacije koje imaju izuzetno izražen taj sindikalni duh. Jo, obožavam Grke, čovječe, dvokratno radno vreme ne, fermaju živu silu. Voze svoje, baš ih briga. I ne u daju... Izraelu su demonstracije. Da, u Izraelu su demonstracije i to na ivici ozbiljnog sukoba. Ne znam šta se i tu desilo, iskreno budem, nisam propratio, a meni je to zanimljivo, morat ću malo više da vidim šta se dešava. Mi smo nekad bili takav narod. Mi smo nekad bili takvi, jesu. Više voleo slobodu i da se bori nego da dopusti da te neko uljuljka u... Jeste, u nešto što živimo i danas i da eto, tako prihvataš sve. Vidjet ćemo sad šta će se dalje dešavati. Uglavnom, ono što je juče izašlo jeste da... Aneks tog sporazuma, kaže, sporazum Srbije i Kosova nema potpise lidera koji su ga postigli, ali ima načelne detalje primjene onoga o čemu su se saglasili Beograd i Priština. I kaže, za manje od mjesec dana Beograd i Priština postigli su već drugi dogovor. Iako im je za ovaj bilo potrebno 12 sati pregovaranja. Nije važno, važno da je rešeno, mada ništa nije potpisano. A sljedeći dejt je kad? A sljedeći dejt bi trebalo da bude veoma brzo, koliko sam shvatio već negde 20 tu. 20 i nekog. Jeste, ali da li će do 24. marta nešto da se skupe, do kad valjda taj Evropski savet. Uglavnom, zaseda, uglavnom je rečeno i to da je ovo sad okvir i za nas i za Kosovo za ulazak u Evropsku uniju. I juče Vučić rekao je sad nije više samo do Prištine, sad je i šta mi možemo da uradimo i šta hoćemo da uradimo. Ako hoćemo u Evropu, ako nećemo, da kažemo da nećemo. Pa kažu ovi da smo rekli da hoćemo. Hoćemo, to kaže Hill. Hill kaže i svi kažu da hoćemo. Ako je Hill rekao da hoćemo, da. Da je Srbija prihvatila da hoće. Znači nije on rekao hoće. Ne, prihvatili smo da hoćemo i to je dobro. Ameri će da nas podrže kako rekoše, jel? Da. Jedino što mi kao građani to ne znamo, to je ono što je problematično. Morali bi da budu neki izbori? Da, mislim da... Nešto da se tu bar provetri. Istina, i da ti kažem, kada je ovakva jedna politička situacija, uvek su izbori dobri da se to reši. Jer i donose se neki ozbiljni zaključci, dogovori u vezi sa državom, tu igranja nema. I logično je da budu izbori. Ja sam vam rekao još pre neki dan da očekujem te izbore čim je krenula... kampanja Spavajmo, sanjajmo, da očekujemo izbore do kraja godine, jesen, nekako, septembar, oktobar. Da, on uvek sebi da, ono, krene ranije u kampanju. Ne, nešto ja samo da obavestim narod. Da.
održim 100 skupova mitinga, podrške samom sebi. Dok se ovi... Izobećavam narodu i kažem kad dođu ova đubrad iz opozicije, sve lažu, ništa im ne verujete. I kao evo vam izbori za 45 dana. Raspisao 17. jula za 15. septembar. Još imate 45 dana. Da, 17. jula za 15. septembar u vrućini kampanja. Evo ja odu sad na odmor. Ja sam svoje odradio. Idem da popunjavam sportsku prognozu. Vi sad možete trčite koliko hoćete. Zato krećite ljudi da nešto radite. Svi koji planirate da na izborima napravite neki rezultat. Dobro. Ajmo malo da vidimo i šta ljudi kažu, Srđo. Kako oni vide... novo nastalu situaciju. Evo, Siniša kaže, predlog slogana za drugi krug u Crnoj Gori, idi kući Milo, dosta je bilo. Da, Milin slogan za ove izbore je bio Milo, nego ko. E pa, druže, kad dođe do nego ko, da, da. Tu ti je doviđenja. Ok, da vidimo malo narod naš. Srki, dobrodošao nazad sa onom tvojom slikom na ekranu. Ličilo je da si in memoriam. Da, bilo je i tih ono, pitanja, je li ovaj preteko? Jesam, evo, ono, svakoga dana napredujem pomalo, sve bolje i bolje. Uvatio sam se za zelenu granu. Za zelenu granu, da. Dobro je, dobro je. Posle... Idem danas da dan krv ponovo da vidim koliko sam napredovao, ali osjećam se bolje. Bićeš ti dobar do Beča, do našeg polaska u Beč. O, da. U četvrtak posle razgibavanja. Reci mi, je li ostalo nešto karata? Ti si u kontaktu sa braćom tamo. Da, trebalo bi, još je ostalo. Jedan deo smo ostavili za ovih poslednjih nekoliko dana za rezervacije. Dobro. Dakle, što pre rezervišite u Blueberry u svoje mesto za 24. petak. Tako je, sledeći petak, drage Bečlije. Sad prvi koji nam dolazi prvi... za 4 dana. Dana, eto, ove dve lobanje dolaze u Blueberry, u Beč. Ispunjavamo obećanje dato građanima Beča. Da građani mogu da razumeju, Mare će da vam ispriča nešto o svojim plodovima, ja ću malo da vam ispričam svog stand-upa, u svakom slučaju jedan celovečernji program, nemo posle bude kad ćete opet zajedno, ovo vam je ekskluziva. Jeste, ovo je stvarno ekskluziva da dolazimo zajedno i da ćemo se družiti sa vama i očekujemo stvarno da bude super. I rezervišite mesta jer je kapacitet... Jeste, ograničen je broj. Prosto ne možemo da natrpamo tolike ljude u Blueberry. Prema tome, što pre rezervišite svoje mesto za petak. A kad smo, izvini, kod toga, Novosađani, znači, to je petak 24. ali nedelja 26. u Novom Sadu u Gerili. Vidimo se stand-up komedija... mikrofonija. Ne znam šta igram, čoveče. Da, izmešalo ti se. Mikrofoniju igram. Ko nekim našim kolegama koje... Ne, grupna terapija, izvinjavam se. Grupna terapija u Novom Sadu. Nekim našim kolegama koje 20 puta igraju mesečno predstave i onda kad im dođe, recimo imaju 4-5 naslova i više nemaju pojma šta to veče igraju. A ja imam samo dve celovečernje predstave, pa sad ti vidi. Pa kako je to? Dakle, to je odmah nakon što se vratimo iz Beča. Tako je, mi se vraćamo u subotu, ja u nedelju u Novom Sadu igram grupnu terapiju, tako da, eto. Odlično. Malo naporno će biti za mene, ali ko me šiša, brate? Jeste, ali kad se budeš oporavio, stabilizovao, sad malo da vratiš energiju. Evo, sad sam na tom putu. Evo ga i sunce, ja juče sam... Nije, to su reflektori novi, ali tako... Ja, i novi su na reflektori. Neko kaže da mi se sija glavuđa od novog svetla, a meni se baš sviđa. Jeste. A sija mi glavuđa zašto je velika. Dobro, i da, ćelava. Da, ali to je i svetlo malo. To je malo i svetlo drugačije. Ma da izgledaš ko na filmu, gledaj. Da. Počeo si kao predsednik one duge pauze da gleda samog sebe i onda sam... Kažu, ko Šerbeđija pravi dramske pauze, razumiješ? Jest. Ako me sretneš negde u gradovima strane. Predsedniče, ne recite, izvinite, Žaklina. Jeste, imate pauze, on ne žuri. Ne, da potpuno mu ga da, razumiješ? I to usred neke rečenice. Stane. Ništa nisam potpisao. Da, vratimo se samo. Na to se vraća, ništa nisam potpisao. Ništa, Žaklina. Basta. Dobro, kaže, potpisat će otiskom prsta kao penzioneri kad im prodavci magle uvaljuju jastuke i električnu ćebat za 1000 eura. Nemojte da vređate naše drugare i gledalce penzionere, sve ih je više na našoj strani. Ja zaista nisam jednog penzionera sreo da mi je rekao zašto onako pričaš o našem predsedniku. Znači, tako da, znaš, to su penzioneri koji su već imaju 30 godina iza sebe protesta, buna raznih. Sve im je jasno, jeste, sve im je jasno. Kaže Miljan, super vam je studio, sad bar jasno vidimo da Mare nosi crvene patike. Da.
I dalje vidite da su crvene. Pa nis. Da, nisu. Nisu nanđaraste. Nanđaraste, neka ta, dobro. Neka nemuževna boja. neka nemuževna. Ljudi, nismo mi ovdje da budemo lepi, nego da nešto vas zabavljamo. Mi nismo ni došli lepi. Kaže... dobro, nekako su neke poruke složene. Leče, da gojebam, ne znam. Ima li izgleda da vas vidimo u Skoplju u dogledno vrijeme? U Skoplju? Pa ako, ke vidimo. Ako nas budu zvali, doći ćemo, naravno. Kada i mi krenemo konačno u ovaj naš projekat razgibavanje live bez ekrana, naravno samo kad se skupimo. U našu spavajmo sanjajmo turneju. Bilo bi dobro da i Skoplje bude deo naše turneje, pa i Ohrid. Teo sam ovaj deo da ispričamo. Sećaš da smo pričali da Borelj dolazi na Ohrid, on čovjek došao na produženi vikend, ovi ga uvatili u subotu, 13 sati ga maltretirali. I ne znam da li si video, ima jedan fantastičan snimak gde sedi Vučić, nije mu do života, sedi Kurt i ovako nešto gleda i Borelj koji masira slepočice. Kuca mi došao. 12. majke. Pritom je bio u fazonu. Hvala našim drugarima, Makedoncima. Divan je pogled, divno je, uživa divan. Ali ne vredi ova dva idiota. Ne daju mi kafu da popijem, da gledam u vodu. Ti vidiš da se čuje dok oni pričaju poslije. Čuješ ono jezero. Tako je. Znači ti mamite na neki mir. Sutradan je tek nesrećnik prošetao i kaže, evo ga Borelj u šetnju Ohridom, ko veli, ovo sam trebao ceo vikend da radim, a 13 sat. Ja sam mislio 2-3 sata s ovim zgubidanima da potrošim. Pa šta im je rekao? Je li rekao, doći ću da se vidim. Tako je, idem malo na odmor, svratite, popijemo kafu. To je Vučić. Kafu sam rekao, nisam rekao Ivkovu slavu da mi odigrate ovdje 3 dana, ne mogu da vas se otarasim. Vučić u fazon, ja ne žurim, meni tek od 9. sata, super. Da, tako je. Kurti, ovo će da potpiše, valje da potpiše. A ovaj čovjek ne može da vidi ni lepotu Ohrida, maka, nije mu ni do čega. Srećo, Vučić je odmah avionom. Njau. Oćeš Messerschmitt, oćeš Junker, šta oćeš? Kaže Borelj, eto, hvala, sigurno ćemo se vratiti na Ohrid. Nadam se da ću sljedeći put imati malo više. Koji moj sam kupaće nosio? Ni papuče nije stigo dobro. Ni u saunu nije išao, ništa čovjek. Pa rekao Vučić, ono mi nije bilo jasno kao... Sve to kao vraćaju. I natero sam Petkovića da pojede parče gibanice. Jo, u sred posta. Da, zbog toga? Da. Kaže, Petković je stalno u postu, ali bili su zadovoljni. Nisam čuo taj deo u postu, aha. On je u postu, zadovoljni su se vratili i Petković je prekinuo praktično post. Što si ga sjebao? Što si mu čeka da jede gibanicu kad je u postu? Petković, kakav satanizam, čovječe. Ne znam jeste vidjeli snimak. Šta kao, ti si religiozan, a? Da. Veruješ kao u Boga, ja sam tvoj Bog, bre. Tako je. Pederu. Jedi tu gibanicu, pa mu baci na pod aviona. Šefe, ja ne bih. Jedi to. Ja postim, postiš, a? Postiš, a? Aj si meni celivu ikonu. Celivaj mi ruku. U kog to Boga veruješ? Ako ja kažem da se ne posti Petkoviću, vi kakaj je? Da. Joj, vidi, pojeo je! Pojeo je, da. Ne znam jeste vidjeli u jednom trenutku dok Vučić priča nakon sastanka, ne ono što je juče bila konferencija, nego nakon sastanka, pored njega Suzis stoji sva uplakana. Nešto gleda, snimili je ljudi, puno je oči suza. A oni kao zadovoljni. Svesna je šta nam Zlikovci radi. Svesna? Šta? Shvatila je. Plače zbog Petkovića. Pitaj Boga, ovaj mora pojede gibanicu, ova plače. Čekaj, šta on radi tim svojim saradnicima? Kakav je on čovjek? On, sećaš se, deci nudi rakiju. Jeste. Petkoviću uništava post. Vjerovatno, ono, prestao sam da pušiš. Ne pušiš, koji si ti peder. Zapali jednu. Zapali jednu. Znaš kako pija? Posle jela, posle gibanice. A vi, predsjedniče, ne pušite. Ne pušim. Ali volim druge da ponudim. Nosi jednu kutiju sa sobom, ima nudi. Neki ono point, neki... Prestao si da pušiš, zapali pa mu duva. Ajde, zapali jednu, posle gibanice ide super. Da, Petković, ono s pljugom, viri mu sir iz usta. Jeste, kaže... Baš je podrška, nema šta. Baš je podrška i baš su bili zadovoljni. Znači, toliko su bili oduševljeni da Suzi se rasplakala, Petković pojeo gibanicu s pod aviona, što prekinuo čovjek post. Ko veli, bolja, prekinem post, ovaj će... Već mi je greh da ovog ne poslušam, gde ću da završim.
Kaže, kakav god da je Milo, on je inteligentan, vrlo uglađen u ophođenju, tako da me ne čudi da ide na duele. Ovaj naš ne može da se otrgne od svoje uloge obraćanja opoziciji i imaginarnim neprijateljima, da nema mesta još i za pravi duel. Da, ovo što je rekao, kako njega inspiriše, ne znam, Nova S i to, ne samo N1, nego njega inspiriše inače ta želja da kroz inat nešto uradi. Imate takve ljude koji moraju da imaju neprijatelja da bi mogli da funkcionišu. I onda oni stalno sebe zamišljaju u nekom fajtu. Znam, ali on je stalno, vidiš, imaš, sad su naslovi zemljotresi. Svaki dan imam po neki zemljotres, do duše sve je nešto 1,2, 2,5. Ove, znaš, imamo i te prirodne katastrofe i protiv toga voli da se bori. Da. Da rešava sve što može da reši. Da, evo, sad će da reši ovo Kosovo, pa posle mu ostaju... I posle ništa, posle samo penzije, plate, sve skače. Onako, ovo prođe neoštećen. Ovo priznavanje bez potpisivanja. Da. On će da vlada, kakvi Milo će da se krsti, kaže, kako druže, kako duplo duže nego ja. Kako si to uspeo, da duplo duže. E, moj Đukanoviću, slab si bio. Slab si bio. Popustljiv. Voleo si narod. Ne može. Možda ih tjeraš da jedu gibanicu kad je post. Kako da to? Da puše kad hoće da prestanu da puše. Da loču, to moraš da im radi. Da vidiš moj onda kako Milo te vole. Onda si autoritet. Samo tako. Odlično. Oduševljate me svakog jutra, sad mi je unuk tu, pa vam se radujemo zajedno. Hvala, Gago. Hvala. Čekaj, evo, otvorio sam neki... moram definitivno, ali nadam se da ću otići ove nedelje naočare, da nisam ni to stigao, čoveče, da regulišem. Ali koliko vidim Majinu poruku, ako možete, molim vas da objavite ovaj apel za pomoć u potrazi za tri prijatelja koja su nestala u prevrtanju čamca na Dunavu. Majko, milo, da. Kako da ne, dajte da vidimo šta je to. Evo, Maja. Sa Ipsilon, ljudi, molim vas. Šta kaže? Ljudi, molim vas sve koji imate čamac ili poznajete nekoga koji ima čamac da pomogne da nađemo nestale na Dunavu. Moj brat je među njima. Ujutru krećemo ponovu potragu. Ko može, neka se javi na 063... Mare, morat ćeš da pročitaš broj. Kako si rekao da se zove... Maja sa Ipsilon. Kaže mi samo koje je vreme. 10.02. Pošto sam ja na ovim porukama... koje su dolazile ranije, našao sam... Samo broj na kraju, znači... Evo, dakle, čuli ste sve ovo što je Srki rekao, 063-720-1202. Dakle, 063-720-1202. To je broj telefona na kojim možete da se javite ukoliko ste u mogućnosti da pomognete u potrazi za ovim momkom. Ljudima, bre, tu ih... Ljudima, da. Troje. Troje, da, to je troje ljudi. Mene podnese to što žena kaže, moj brat je. Da. Da. Nadam se da će to da se... Ajde da vidimo. Kaže, ma ko kaže da niste lijepi, ma nema ljepših ni šarmantnijih javnih ličnosti u čitavoj Srbiji od vas dvojice. Hvala, Nermina. Hvala, dobra Nermina. Kad ćemo ponovo da vidimo kožni Maretov prsluk? Baš nam nedostaje. Ne znam kako će mi se slika sad u ovoj novoj, u novom svetu. Vidi, Mare, ti si postavio onda kad ovog smenimo sa vlasti. Evo, sad su još jedni izbori i posle toga ne očekujete Mareta i za treće izbore da preti prsluku. Ne, pa ne mogu ja čekati dok se smilujemo. Da, mislim, razumeš? Ne. Omalit će mi, naravno. Proći i zatići iz vode. Ja smanjio, svi su mi ovi sa koji veliki što sam nosio. Omalio sam, Sašku smo zvali da nam donese novu garderobu prolećnu i pošto smo mršavi. Ovde nemamo ništa sad, ovde sve. Da, sad je malo dok se ne snađemo dan, dva. Jedini Vučićev uspeh sa Ohrida je taj što je uspeo da ubedi čoveka koji posti da se omrsi. Pozdravi Šapca, evo Ivana. Jedini Vučićev uspeh sa Ohrida je to što je uspeo da ubedi čoveka koji posti da se omrsi. I umro od smeha. Znači, to mi je super, kao kako sam ga šuknuo. Kao i Basti, što je li Basta? Kakav čovek. Kaže, kada padne Milo, gde će onda dobri i pomalo poštoji? I pomalo pošteni Beba Popović. Pomalo pošteni. Pa vratit će se ovde. Što? Tako je. Pa
Pa sarađivo je on i sa Vučićem. Ima i drugi, ima i drugi, ima ko hoće da sarađuje. Ima ko hoće, da. Pa dobro, može Beba i ovde, on je i s Vučićem u dobrim odnosima bio. Stavi sočiva pa čitaj. E, to nikad nisam uspeo da, ono, ne mogu da zamislim sebe da guram sočivu oko. Trebalo bi mi verovatno neko vreme da se naviknem. A možda bi si naviknem. Pa naviko bi se verovatno, ali pretpostavljam da ti je lakše, da ti je lakše s naočarima. Pa naravno. Idemo dalje, kaže... Evo, Mina kaže, dobro jutro, meni je najvažnije da su figurice tu od vaše scenografije. To nam privlači pažnju. Veliki pozdrav iz Sarajeva. Daj, ovi naši, Bože, vidi, pogledaj ti. Ovo, ovo je prikaz, umetnički prikaz pregovora u Ohridu. U Brise, ovo Ohridu, da. Upravo je to. Naš predsednik, znate, da voli da šutira. To, tako, to. Da. Mada mu više volje da pljesne. I da pljesne. Kaže... Gde vam je Jelesije? Kod nas u Srbiji ima jedna prirodna katastrofa koja će nas sigurno sravniti sa zemljom. Znate ko? Pa tvoj predsednik, Mare. Sram vas bila. Nemojte, Valentina, takvu prirodnu katastrofu nećemo moći da zaobiđemo dokle god ćutimo. Pozdravo, Tine. Hvala, Tina, draga. Nećemo to. Imate vi pod Vučićem da bauljate. Znate li koliko je 30 godina? Da... Opa, kaže, sponsor emisije Philips. Neko nam kadar, čoveč, napisao da. Ovaj, rekli smo, sutra ćemo da vas upoznamo sa svim. Istina je da smo dobili fantastičnog generalnog sponzora mentalnog razgibavanja i vidjet ćete sutra sve, jeste, pošto vi to možete sad u izlazu da vidite da su to, da je to Philips aparat za kafu. A nismo stigli sve da, da ovde odradimo, da povežemo, što se kaže, ovaj... I sutra ćemo da napravimo sve, tu, su, tu je i naš prijatelj Gregor, sutra ćemo da povežemo, odnosno danas ćemo sve da povežemo, nismo mogli danas da remetimo... Ušli smo, ide ovde druga emisija, pa ali prepliče, da, preplićemo da, se. Da, stiga, pa naravno, šta ste vi mislili? Ne, kad smo tražili sponzora. Dobar dan, Philips. Pa dobro, nego šta, nećemo neke šušubige. A ne, naša firma, znate, radi 15 godina, mi smo dobri u ovome, mi smo, dok ja to narodu objasnim, ode mas u propas. Samo jaki brendovi, brate. Samo jaki Samo brendovi. Samo jaki brendovi, druže. I nema šta. Znači kafa, znači tone. Tone i tone kafe. Tako je. Naravno da želimo dobrodošlicu i sutra ćemo, kažem, posebno posvetiti jedan deo predstavljanju našeg generalnog sponzora, naših novih prijatelja. Kaficu. Kafu, što ćemo piti. Znači, kao da nismo na poslu. Kao... Još ovo sve nekako je ovo svetlo, kao da smo na moru, Mari. E, potpuno nam je druga atmosfera, da. Nismo ni znali u petici. Daj dva koktela. Daj nam ovde dva koktela. I ono što ti voliš da pokažeš, daj onaj koktel, onaj naš, što kad ga muževni, pijemo. Muževni, o, muževni, tako dobro, zvani. Dobro, dobro. Poručit ćemo, Mare. Dobro. Kaže... Što veleca, braća Crnogorci. Ne znam šta vam je ovo. Jedna iz Crne Gore. Preživiš Borelja, Kurtija, Lajčaka, Eskobara, Hila, Šolea, da bi te u krivini sačekala Žaklina. Neprocenjivo. Nadam se da će ostali naučiti od nje kako da razgovaraju sa ovom pošasti. Marko, ne brini, znaš da super izgledaš. Pozdrav. Hvala, Milice. Hvala. Da nisu posle sastanka se skupili svi i uz gitaru i vatru pored jezera svirali i obrtali kobaje, kaže Pere. Ne, ma misliš da je bilo ono... Crni leptir i ostalo na... na... To, to, to. Ma kako je ovaj naš se u avioni i Zapalinski, ovaj... Nije mu bio, da, išao je u avion posle da je Petković jede gibanicu i ostalo, nije mu uopšte bilo do sedenja tamo. Djevojku u sukubu s kitom i to, te ne, pesme, da, stare to je. Plažni hitovi. Sukubu s... Pokraj rijeke što koračaš, da, baš da, ta, da. Baš ta, devoj. Kažite Žaklini Tatalović da zamoli predsednika da joj napiše pitanja da se čovek ne ljuti više. E, Žake nije sklona tome, mislim, neće da uzme ta pitanja, pročita, nauči, postavi. Mada nema veze, ovaj čovek i gocu uzelac, kad ga ničim izazvano, pa i nju nagradi. Tako je, kako ne znaš. A što me, sad me to pitate, koji put me to pitate? Pa to ste mi dao. Znam, zezam te. Ja to zbog naroda. Voli narod da vidi kako vas tovari. Ne. Da, da, voli narod da vidi kako vas tovari. Kako mu remeti Žaklina s ovim pitanjima. Da, šta hoće sad ona? Okej. Okay. A i on, brate, i kako je počeo? Ajde, dogovorite se vi sa Šolakovih televizija. Pa majkom, ne može tako. Dogovorite se vi sa Šolakovih televizija, ko će postaviti pitanje?
jedini oni izveštavaju, čoveče, i sa ovih desničarskih. Jedan je bio na protestu tamo. Naravno. Razumeš? Naravno. Jedini izveštavaju, jedini dobije, na N1 i na Novoj dobiješ naravno, informacije. Naravno, i na Novoj, i na N1 možeš da pročitaš da... Šta je rekao Kurti? Recimo, i možda pročitaš koliko je bilo ljudi na protestu desnih organizacija. Bravo. U petak. Znači, to nije... Ovo lepo. Dok na Novoj Z nema ništa od toga. Dobro, ajmo da vidimo dalje. Kad smo kod korelacije čestih Vučićevih narodnih proglasa i dugoročnog opstanka na vlasti, za sve to važi krilatica. Nije lep, nego uporan. Dakle, domovina se ne brani lepotom. Da, izvinete. Dobro, inače, samo da znate, nije tačno da... Lep nego Tamić na čelu kolone ili u Srkevi, u mom slučaju, autoškola ovde na brdu. To je, kaže, a ne... Aleksandar, momci, Philips mašina je cool, imam je, ali uzmite Santos kafu u zrnu, ima aromu bije. Ima aromu bije, pa vi nemate pojma kakvu ćemo mi kafu ovde da pijemo. Miriše, ja kad sam bio kod ljudi u Philipsu, kad sam išao da ih upoznam, da razgovaramo i da se dogovorimo, vidjet ćete, to je kafa. Rekao sam da nećemo više pijemo ovo sa ovih automata. Kaže ona žena, pa vi to pijete mleko u prahu. Barda je, draga moja, barda je. Ma nije, da, ono, zna šta nije ni kafa. Ma nije ništa. Pored biljke kafe prošlo nije. To mesto sa upusom. Kaže, televizije se dele na naše i Šolakove, kaže Nikola. Na naše i Šolakove, tako je. Ako gledaš iz ugla, Kaže, upravo za onim što mentalno razgibavanje žudi u Izraelu se dešava. 11. nedelja besomučne borbe za slobodu sudstva. Bravo, bravo. Vidiš kako se, bre, neki narodi bune za tako... Meni Milinaka čujem da se narod buni protiv bilo gde. Da, i uvek to manje više da neki rezultat. Vidiš, Macron je uporan u Francuskoj da taj zakon penzioni ipak sprovede, ali ljudi ne daju, bore se. A on hoće da im digne granicu... Da rade do, mislim, žene do 60... Muškarci do 66, žene do 64, nešto jezivo, zaista je su. I onako, neće to ljudi. Dobro, oni malo to imaju, te... drugačiji pristup. Uhapšeno, bre, 200 ljudi u jednom danu. Ozbiljna je ludnica. Nije šala, čoveče. Nije. Pa znaš šta, kad imaš milion ljudi na ulici, sve je moguće da se desi još milion besnih ljudi. Milion besnih ljudi, to. Svašta može se napravi, da? Ne daju se Francuzi. Kažite drugaru iz Makedonije da je imao stand-up na Ohridu 2 dana. Pozdrav, Zoki Kraljevo. Imamo mi tamo kolegu, glumac i stand-up komičar Nikola Todorovski na Ohridu, znači... Tamo ćemo mi da se zabodemo iz prve ruke, da čujemo kad bude sljedeći neki sa aj mi možemo da odemo, jel, u bilateralnu posetu. Rekli smo da kad god smo bili na Ohridu smo se fantastično proveli, tako da ćemo rado da idemo, naravno. Kaže Nina, Srki, nije trebalo još da radiš, moraš još da odmaraš, grip je teži. E, ali ovo nije grip zapravo. Kažu doktori da je virus neki koji ja nisam lečio, jeste, malo sam se zeznuo onda kad sam počeo da... aktivnije, ali sad sam već bolje. Zapustio si lečenje. Jeste, sad bi to trebalo. Nadam se da za 1-2 nedelje izgledam predivno i da se osjećam predivno. Naravno, hoćeš. Ih, čim se vratimo iz Beča, preporođeni. Ma da. Idemo na jednu... Macani, da li je to sponsor sa kafom? Da, kaže Srki Kidaš. Bravo za sponzore. Što, ja kidam? Hvala. Kidaš, nešto si rekao što je bilo jako zanimljivo i dobro. Mislim, bilo je više toga, pretpostavljam. U ovom stanju, ja sam sad na nekih 40% svoje... Mislim da je ono što i mene malo pre zasmjalo jako, a to je kako Vučić, kad mu dođe, on stane i razmisli i malo se zagubi. Mogući, pa to je hvala predsjedniku na inspiraciji. Da, nismo saznali. Kaže Tanja, dobro jutro momci, drago mi je da ste opet zajedno u studiju, nemojte ga više puštati, molim vas. Da li ste saznali za što je Suzi plakala preksinoć? Pa ko zna s ovim čovjekom? Od sreće. Što ništa nije potpisao. Što ništa nije potpisao. Bravo ti ga, predsjedniče. Ma ko zna, nešto je ovaj rekao. Ajde bre, nemoj me sad to, moram pričati s ljudima. Idi kupi gibanicu za Petković. Inače, imao je još fantastičnih bisera. Prvi, sve češće je počeo svima sa braća. Sine, čekaj me, sine. Da, sine. Otkud, kad smo mi na sine? Onda počeo je u dijalektu da odgovara Bugarima, Makedoncima, Albancima. Da, jesi vidio.
ću ti odgovorim, bre, čekaj, nema da si... Ja sam mislio, ajde, devo, kupit ću ti pljeskavicu, vi u Prištini ne jedete pljeskavice, čekaj, sine. Pa je zvao albanskog novinara u Prištinu, o, iz Prištine u Gračanicu na Slavu. A nisam izo taj deo. Ja, da li ga je pitao ovaj, da li dolazi u Prištinu, bi došao, ja bi, eto, vas pozvao, ja nisam u Prištini bio dugo, ali recimo idem u Gračanicu, evo vas bi pozvao, dođete tamo, ima divnih ljudi, na Slavu da dođete. Ali ti zoveš na Slavu... To je zbog desne ruke. Da, ali super mi je što on zove na Slavu kod drugih ljudi. Drugog, da. Odemo, pojedemo, popijemo sve. U njegovom trošku bole nas dupe. Vi volite da jedete pljeskavicu u Prištini. Kao, ajde, šta kukaš, nešto kao, i mi smo, jel neko mu je rekao, on je rekao 12 sati smo, ne zamerite, a oni su rekli pa i mi smo 12 sati. Da. A vi niste pregovarali 12 da, sati. Da, da, bilo je to fantastično. Onda također video si nastavak reklamiranja, njegov generalni sponsor je kineska tabla. Kineska tabla, izmolio je još nešto koliko tabli će Kinezi da nam pogledajte moju kinesku tablu, ono sad na njoj ide video, klipove pravi sama. 3D, sve. 3D. Pregovara u njegovo pregovara. Ime. Nećemo ništa potpisati. Evo moja divna kineska tabla, jes, ja sam je kupio sebi. E, zato što sam izvikao kinesku tablu, Kinezi poklonili našim školama 150 takvih tabla. A u koje škole će to da ide? Nemam pojma. Kaže on, eto nešto sam uradio. Kaže, kad završim ovaj posao, mogo bi da se bavim jedan dan da reklamiram. Pa ti, druže, već to radiš, ti si pokretni brend. A ne, ne, sad misli full time job. A da, full znači, time. Ono, 8 sati dnevno da reklamiram. Kako da ne, ti to radiš fantastično. Aco Shopsteru, Aco Shopsteru. On, pa, on bi meni prodao industrijsku rakiju i tebi svinsku mast. Nego šta? Pa to je čovjek, kakvi bre. Čovječe bre, on ovom u postu proda gibanaju. Pritom, znači, odakle ta gibanica? On je verovatno nosio iz Beograda. Pitaj Boga koliko je to stajalo, jest. Hladno, razumeš? Da to nije ona pita šta kupio. Da, to, da, gdje je kupo? Pitu sam platio. To mu iz Vranja. Petkoću, imam neku pitu od pred 3 dana iz Vranja, već ti. Malo je pozelenila. A ja postim, ajne serije, evo ti ovo pojedi. Nemojte predsjeći. Ništa, evo nisi, pašćeš u nesvest. Pa ja postim, ajde neka, bre. Neka, bit će ti bolje od ovoga. I oj, kad... Hladno si pojel, da? Pa vi ste mi rekli, mnogo si glupe. Da, da, on imate ovaj fore, ja verujem, ono srednjoškolske. Uškupiš ciglu, 100%. Da, uškupiš ciglu i to, da. Dobro to malo ono sa stadiona Forice, ne znam daš. Šta ti? Nisu igrali s njim, šta ti? A, u majko sećaš moja. Sećaš sebe da je on od socijalnog života jednom vidio čovjeka kako duva lepo. Jeste, i to mu je kao bilo... Strašno. Bilo užasno. Također, naduvava sad trenutno iz bivšeg ministra Dušana Vujovića, koji je rekao da ne zna kako da stigne do Miloša Velikog. Evo sad ću i zbog bivšeg ministra, mog druga Dušana Vujovića, da se završi ovaj deo, da svi znaju, da zna čovjek kako da dođe. Sad ne zna, a nekad je kao znao. Bio mu ministar u vladi tolike godine. Nema veze. Iznervirao ga je. Bio mu i Saša Radulović ministar u vladi. Jeste. Da, svi su ono, se od njega... Kako se zvao onaj dečko, onaj mladi? Krstić. Krstić, jeste. Gdje je on sada? U Americi valjda opet, otkud znam, vratio se čovjek tamo. Nema, sad su mu ostali Mali, Brnaba. Da, da, ono, hardcore. Hardcore ekipa. Tako da, uglavnom, ne voli svoje bivše saradnike, odnosno... Ne voli ni ove sadašnje. Ne voli, baš, ne, nikako. Pa ti radi s njim, majčin sine. Jedi gibanicu. Hoćemo na reklame. Hoćemo 10:20, da, jeste vreme. Ajmo da napravimo i druge reklame. Može, kažu drugari iz režije, i onda ćemo... da nastavimo dalje, naravno, sa vašim porukama sve do kraja emisije. Mi komentarišemo ovde kako, tačnije, stigla jedna poruka, jeste videli kako ovaj tovari Marka iz Cesida, tačnije Marka Blagojevića, koji je sad... Ja sam vidio kod Kesića, to je, da. Kesić je super napravio, ja isto nisam znao, dobro je pripremio je kao, počinje od toga da ovaj zove, Marko, dođi vamo da čuješ šta narod priča, gde si bre Marko? I kao, ko je taj Marko? I kad se pojavljuje Marko iz Cesida i kao... Eto ti ga. Oli, ko te šiša? Evo ti i ja sad konstatujemo, mi to ne bi trpeli. Rekli bi, druže bre... Ne može bre, da, ni za... Da si 6 puta predsjednika, ni ne... Ni za milion evra mesečnu platu, ma, ni za šta, ne može. I upravo si neka ih tovari kad su to pristali. Ste pristali na to, ločite na to? Nema problema. Kako mu lepo Žaklin odgovorio? Uo, si opasan. Jeste, ali ste opasni. Pa razmišlja. Možete, drugari, samo molim vas da nam isključite muziku na zvučniku. Jes, malo preglasno, da. Ajmo da vidimo... to, hvala. Ajmo da vidimo dalje šta kaže naš narod. Da, pa to neka... Maltretira ih...
Nisu ljudi koji imaju kičmu i eto. Dobro, kaže Bato, pitam se kako bi reagovao Alek kada bi mu pustili kompoziciju Žaklina Ljubavi moje, autor je Dragan Vučić. Kant autor iz Skopija. Postoji verzija i na srpskom jeziku. Ja nisam znao. Žaklina Ljubavi moje. To će da mu poruče na Ohridu. Tako je, kaže... Ne znam šta vam je ovo. Kako bre da menjamo kauč? Promenite taj kauč. Petre bre, pa... Ne, možemo da menjamo kauč bre, pa to je naša fora, pa ne, ne, svikli smo se na njega. Nemoj da menjamo ništa, viš da smo jedva pretekli s ovim... s ovom selidbom. Kaže, poštovani, on bez obzira na funkcije koje je obavljao, kao čovek je tako egoističan i skompleksiran, toliko puta je napravio ogromne greške. Da li on misli stvarno da je najpametniji ili glumi tu ulogu, ali kako još uvek ima toliku podršku. Tu i opozicija ima krivicu, jer bi se rado menjali sa njim. Ma, tovarite koliko možete, on je sigurno odlepio. Zar stranci mogu da ga podržavaju? Pa što onda Dodika ne smene, on im sigurno nije miljenik. U mnogostovi tema otvorili ovde, draga, sa, dragi moj, Saša. Ko zna... Čekaj, sa Dodikom je bi ga polako. Koliko vam treba za ovo, to cel... Koliko ste tema otvorili za jednu emisiju za Srke i mene? Ne, može, da, da, ne možemo na sve da odgovorimo. Ali vidjet ćemo šta se dešava s Dodikom. On je tamo, bura prst u oko... Da, mire, mile, usvaja zakon protiv stranih agenata, sve po uzoru namere. Bravo, bravo, Mile, kidaš. Mile, kida, jeste. Nina kaže, treba neki sponsor da obuče Srke. Što bre, pa šta mi fali, vidi kako sam, mislim, ja sam se dobro obukao za moje standarde. Da, ponedeljak je. Kaže, pa mi radimo do 64 i 66. Jeste, ali mi nismo Francuzi, mi se ne bunimo. Mi volimo da radimo naravno, do 66. Naravno, nema, nama je to i sve to nam je malo, digni nam do 80. Naravno, pa da, dok ljudi ćute i trpe, nema kako problema. Kako je Mourinho? Mourinho je ostao, Mourinho je naša prošlost sada, ne sad radi. Sad je, nažalost, nije, da, u drugom studiju. Plače on, plačemo mi, ali šta ćemo? Neki mašu, neki ne mašu. Nek, Suzi je plakala što Acu boli ruka. Moguće, moguće. Samo naravno da on to nikako na ruku mislio nije. Ruka je posljednja. Ruka je metafora. Metafora. Za jedan drugi bol. Ali, da, ove, da, da. Mislim da će da mu izleče i taj bol. Oće, oće. Imaju neke kreme čudotvorne. Imaju, Borelj to maže, da. Onako, na, uveče namažeš, ujutru prošlo. Ujutru potpisao. Oj, može. Ujutru potpisao. Nisam mogao da potpisujem, ali evo, Borelj mi je dao. Ja ne znam je li on stvarno misli da neće morati za uvek da potpiše. Tom trenutku... Malo mi je kao onaj Pera Kojot kad ide voz ka njemu, a on ovako otvori kišobran, znaš. Jeste, da se brani od i voza. Kao, ne, ne, ali ne vidi i ne vidiš na kraju. Spustiš roletnu. To, to. I ko veliš neće valjda, a ti si, nema šanse. I to da će on da implementira do naših crvenih linija. Nije, znaš šta on misli? On ovako razmišlja, pretpostavljam. Pa je tako je negde i rekao. Ja sam još 3-4 godine tu, za to vreme sigurno Kosovo neću ući u Ujedinjene nacije. Znači, ne postoji teoretska šansa. Neću ući nigde ono, za tih par godina. I on će svoje da odradi. Kad on, jeli, i onda rekao, a kad ja odem, vidite posle. Posle mene potop. A onda taj koji bude došao posle njega će reći šta ću sad, majko moja, pa šta ću sad kad je ovaj sve izobećavao. Ostavio me ono... pred golom. A ovaj u fazon, ništa potpisao nisam. Pa nič, čoveče, vidi, sve već implementirano. Pa da ne mora da se potpiše. To smo već zaključili. Očigledno da vi ne mora. Vi sprovedite to, pa ćete do kraja godine potpišete to što je već... tako je, nema potrebe. Na reč ćemo. Na reč ćemo. Verujemo ti. A i rekli smo kako su nam naši prijatelji advokati objasnili da to i ne mora tako, već da je to neka vrsta dogovora i ukoliko se taj dogovor ostvaruje, odnosno ukoliko se implementira taj sporazum. Ostalo je da Savo Manojlović imao dobar tweet u subotu uveče, kaže... Opet je uspeo da obezbedi zajednicu srpskih opština. Treći put, genije. Genije, da, treći put se vraća sa istom pričom. I evo ponovo zajednica srpskih opština. Bravo, druže. Ovaj će sad morati to da formira, da. Pa evo i on još uvek kao ne bi, on ne bi. Međutim, rekao mu je Borelj, odmah. Juče da je formira. I rekao je Borelj, kad kažem odmah, mislim odmah. Sad čovjek puca mu glava, nije se okupao na Ohridu. Posle 12 sati verujem da su tu bile i teške reči. Kaže, Vučić, mi se povučemo gore na sprat, pa kao nešto dogovaramo se. Jeste, pa se vrate opet dole. A dole je pritisak, dole... Da, vri. Vri.
Vri. To je i Dačić rekao, kaže, ja sam bio, učestvovao sam u tim pregovorima, ovo, sinoć u utisku nedelje. Mm-hmm. Znam ja kako je to, je pritisak, neviđeni, to šta on izdrži tih 12 rundi, ovo sati. U hitvitu Dačić je, nije valjda u utisku nedelje, ti kažeš utisku. A rekao, nije valjda da je došao utisak, ba de, ovaj bi ga saranio posle. Ma kakvi. Spakovao bi ga sa sve bastom. Da, da, bilo bi ti i tvoj ministar basta, da, idete. Da, gostujete u utisku nedelje, ne, ne bi to, to se ne prašta. Direktno bi ga poslao u, ne kakvi, znam. Kakvi, gde smeju da dođu? Gde je najzajebanije da ga pošalje sad? Pa ne znam, verovatno. Donbas. Da, da, da. U Bahmut. U Bahmut. Eto. Kaže, izgubili smo podršku od Izraela onomad kad je čučeći na hoklici kod Trumpa potpisao da će Jerusalim biti zvanična prestonica Izraela, a Izrael reče da je Kosovo država. Aman, to baš boli. Jeste. To je fantastično odrađeno. Na kraju mi smo bili među 3 ili 4 države u svetu koje su to podržale. Da, da. A u principu... I ništa se nije desilo. A Izrael je umeđu vremenu priznao Kosovo. Bravo. Odlična pogodba, trgovina, pa dobro, prva liga. Pa vidi, tako je bilo i sa američkim izborima. Podrži Hillary, dođe Trump. Podrži Trumpa, dođe Biden. Tako je. Ne igraj loto. Ne igraj loto, čoveče, ne ide ti. A znaš da je rekao zašto podržava onda Trump? Zato što je pametan. Zašto podržava Trump? Da, da, da. Zato što sam pametan. Zato što sam. Pa to si mislim... Evo, to je rezultat. Dobro, ali ti pamet. Kaže, kakva moraš da budeš gnjida da te Vučić natera da prekineš post? Pa rekli ste sve sami. Pa, nemam šta da dodam. Level Petković. Level Petković. Eto, to je dovoljno. Bravo. Dobro jutro, momci. Drago mi je da se Srki oporavio i da ste kompletni u studiju. Pitanje gde je nestao Jelesije, koliko je vas je pitalo za tu, negde Jelesije izgubio se u preseljaju. Naći ćemo... Znate ljudi kako je, kao jo, ja sam se toliko puta selio, znam ja šta je to, naći ćemo ga, tu je negde. Kaže ovaj, Igor, Srki, dobrodošao, mislio sam da si dobio posao u Torlaku. Vežbaju na meni. Ja. Nazvaće jedno krilo po meni. Ne? Da, da. Boli ga desanka od silnoga... Da. Zamisli stand-up u Davosu, a preko puta vas u drugom hotelu naši političari. A Davos skup ko Zlatibor. Skoro ko Zlatibor. Skoro ko Zlatibor. De, u Davosu ima još neka priroda, nemojte zezati. Hvala, hvala za majicu, Srki. Bol se bolom izbija, to je verovatno za bol u desnoj ruci. Da, da. 4 godine će to još da traje, taj njegov bol. Šta nam je sve ispričao taj čovjek za ovih 11 godina? Boli me ruka. Da, da, vidi nešto, vidi. Sve sama mi se krči, vidi. Vidi labuda ćale. Užas, užas, predsjednik svih građana. Pozdrav, momci, lepo vas je vidjeti zajedno u studiju i to još... A, već si ovo čitao? Da, Aleksandra kaže, pozdrav, momci, lepo je vidjeti vas zajedno u studiju. Mm-hmm. I to u novom. Ja mislim da je Alek mnogo, ali baš mnogo ljut i da još više mrzi sve N televizije nakon gledanja istine o njemu u filmu Vladalac. O, da, da, da. Povuko je tužbu. Hoće da tuži, pa je povuko tužbu autorke. To je bilo u petak, da. Bravo. Pre nego što je otišao da se ovamo bori da ne potpiše. Ovamo je njegov advokat. Nije to uopšte nije, Vučić. On, da, da, on je njemu rekao tuži kogod me spomene. I onda je ovaj advokat tužio i onda je predsjednik rekao neće, tužim žene. Ne, bre, oni povuk. Da mi ruši ugled, pa oni nemaju taj ugled koji ja imam. Pazi ti šta se, čega se on setio. Itok, a ti snimaj o njemu. Generalno naređenje je imao advokat. Znači, advokat uopšte nije ni... Ako Vučić nikad nije tužio ni jednog novinara u ovih 11 godina, zašto je onda njegov advokat sad mu palo na pamet da to radi? Međutim, čim je to predsjednik video, on je povukao. A neće da se s narodom... Da, nije. Ne, neće tuži nikoga. Neće na slabije. Nek svako piše o njemu šta hoće. Ovde je slobodno. Sloboda zagarantovana. Šta kažeš, nacionalnu frekvenciju nisam ti čuo. Ništa, kad... ništa. A ne, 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 REM je u štrajku. A REM je u štrajku, da, je da, dobro. Da. Dobro. Tako da je predsjednik, ja sam tamo bio napisao gore tužibaba, međutim, onda je on izašao, kad sam spremio taj tekst,
I onda sam pisao, nije Tužibaba, pošto je rekao ne, ipak ne. Sve je kampanja, sve. Dobro, ajmo dalje da vidimo šta kažu ljudi. Kažu da nam je super studio, kaže Bojana, ali mu se čini da je ona tabla malo nakrivo. Ne znam na koju misliš, ovdje je sve nakrivo. Pa dobro, tek smo prvi put u našoj scenografiji. Sad ćemo posle emisije to lepo sve da vidimo i za sutra sve da pripremimo. Kaže, nema veze što se Petković omrsio. Porfirije će ga pričestiti i oprostiti greh. Ipak se opirao da uzme gibanicu. Da, Petkoviću ne treba da zameri ni Srpska pravoslavna crkva, ni sam ovaj odozgo. Petković ode da se prekrsti i kaže, morao sam Bože, morao sam, životna je opasnost. Ovaj jači od tebe mi je rekao, na bome, ti znaš da... Bog i crkva će caru, da pređu... Carevo Bogu Božije. Naravno, Bog i crkva će da pređu nekako preko bome, tog. U ostalom, nije se Petković omrsio... Svog besa, nego sila Boga ne moli. Sila Boga ne moli. Bog silu ne voli. Tako. Prema tome... Kad je rekao, jedi gibanicu. Jedi, šta ćeš. Jedeš gibu. Da mu je uvalio gibanicu. Izvranje. Što ih nisi vodio na neko... Ako čovjek već ne jede, vodi ga neko povrće, nešto. Salatu neku. Ne, ali ovo je bila fora. Vidite si da je on uživao u tom učenju. Da ovo pojede gibanicu da prekrši post. Jel? Neverovatno. To je to. Neverovatno. Zamisli njega u Drajzerovoj gde se ljudi odvikavaju, ono, znaš, sa heroina se skidio, šta uzmi još malo, šta? Da. Kaže, nije strašno nos. Nije strašno, probaj, malo probaj. Pa uzme on, ono, pa mu pravi linđe. Kaže, da li Marko možeš da hvataš BH i HR zemaljske kanale u Loznici? Tamo je od sad digitalno, mislim na N1. Ne, ja prvo nisam u Loznici, samom gradu, ja sam jedno 18 km odatle udaljen, a tu nemam. Imam samo onu staru antenu sa 5 ovih kanala, dovoljno mi je da mogu Marića da vidim, ostalo mi kad sam na vikendici ne treba ništa. Ne treba ti ništa, Marić će tu da te izvesti. O svemu. Na bome. A ste čuli, Mare, kolega dragi, da u Loznici dobijate nacionalni stadion? A, evo, završava se i Zaječar i Loznica. Jao, što će biti. Pa kad krene domaća Superliga, Linglong. A stadion Allianz Arena, kao Bayernog, sve sam maj. Da bome, to nam treba. Ko sam bio na Allianz Areni, jedva čekam da vidim Loznički i Zaječarski i sve se otvara na nekoliko dana, velelepno. To je uskoro gotovo. Uskoro gotovo sve. Nemam reći. I da ti kažem da nije ovo sankcije Rusiji i ovo oko Kosova, pa mi bi živeli. Mi stvarno bre čovječe, ta plata divlja, tu vidiš da... Ne, nema svi, kraja. Svi imaju, svi hoće još, znaš, tako da... Znači, ovi što su pravili ovaj program Evropa sad u Crnoj Gori, nije to ništa šta radi ovaj naš. Da, no, ovde, da. Zlatno doba, right now. I svega ima, kako je rekao u petak, čini mi se. Svega ima, ili u četvrtak, svega ima, trošite pare slobodno. To mi reci, pa, predsjednik. Ja štekam, daj da otvorim, bre, štek. Kad ti predsjednik kaže, onda možeš i na more. I to bez griže savjeti. Svega ima, slobodno. 5 milijardi imamo u budžetu. 5 milijardi. To je ono da nam se nađe. Čisto, na računu. Ej, na računu. Zima bila blaga, ni pelet nismo potrošili burazeru. Imamo i za sljedeću zimu. Da. Ništa, svega smo. Da se grejemo. Ima da se grejemo. Da trošimo sad kad krene život. Kako je lepo rekao ono, samo nas ostavite da živimo u miru, ne mešajte nas u svetske sukobe, pustite nas. Tako je. Da vodimo svoju politiku. Međutim, ovi neće, hoće, završavaj ovo, završavaj ovo. Teraju nas u Evropu. Onda, stranih investicija, 5 milijardi će biti u ovoj godini. To ne možeš sve da postigneš, da uplate, znači imaš ono dnevni limit koliko možeš da podigneš, znači tu ti prevazilazimo te. Kažu, čitam sad malo ovih dana to pred crnogorske izbore, tu Evropa sad, pošto mi je to posebno bilo interesantno i evo vidi se i zbog čega, šta su pravi, kaže, ideja im je da nula bude nezaposlenost u Crnoj Gori. Ja mislim da ćemo mi pre to da završimo. Da će ovde? Da. Biće ono, ima dvojica koji ne rade, ali neće da rade. Prosto neće da rade. Ima ljudi koji neće raditi. I direktorska mesta neće. Neće ništa. Sve ostalo, zaposleno, svi imaju po dva posla. Ova dvojica, baksuza, neće. Troši se, uživa se. Bog da te vidi. Dobro, kaže... E pa ne bi, zato što je on drugačiji čovek. Kaže, Srđo bi morao da jede, da mu Vučić naredi, a kamoli gibanjicu. Da jede meso. Ne, ali Srki ima kičmu. Srki bi više bi delovalo ko Žaklina. Da, više. A, si opasan. Izvini, Mrvice, šta si mi rekao?
To je to, 10.45, a još neka poruka evo, i da završimo. A crni luk nam je skočio na 250 dinči. Inače, crni luk je, bila je neka statistika, to je najveće povećanje, 300 i nešto posto za, za crni luk. Crni luk. Da. Dakle, to je sad roba... Pa nemamo luka ovde. Nema, brat, kada vidi. Nema, to otkud uvoz. Nama luk? Otkud nama luk u Srbiji? Ti se zezaš, ali beli luk ne, uvozimo već da, godinama, i čoveče. I crni uvozimo i beli. Luk iz, jedan uvozimo. Iz Kirgistana, drugi iz Kine. Znam. Ja sam nekako bio ubeđen, evo luk da baciš pa nikne odmah. A bukvalno, luk možeš baciš gde hoćeš, on će da nikne u Srbiji. Tu nema dileme. Ja sam donosio, donosi mi familija, onaj crnički iz Crne Gore, onaj što možeš koji jabuku da jedeš. Da, da. Razumeš? Ovaj crveni, to je jedino što uvozimo ovako familijarno. Inače da vidiš, a video si verovatno, a i tek ćeš da vidiš cene ovih sad mladih krompirića, vidio svega novoga mare, što dolazi, mladi luk. Ono što je nekad bilo, mladi krompirići, ono salatica neka. Tikvice, mladi luk, sad ovo sve što dolazi. Kao da uzimaš, ja ne znam, treba ti kredit da bi uzeo, da obiđeš pijacu. Čovječ. Tako je, i kaže, povećao sam plate. Pa treba 5000 evra da budu da bi ljudi stigli. Samo za salatu. Da. Hvala vam što ste ovo prvo jutro u novim okolnostima za nas, lepšim okolnostima, proveli sa nama i što ste bili opet tako kreativni i duhoviti. Sutra u 9 nastavljamo dalje. Još jednom želimo dobrodošlicu našem generalnom sponzoru Philips aparatu za kafu. Sutra ćemo ga imati ovde. Sad nam je tu i naš prijatelj Gregor. Pozdrav i za Vladu i za Dejana, za naše prijatelje s kojima ćemo sarađivati u budućnosti. Hvala im na poverenju. Izvinjavamo se što aparat već nije tu. Alo, sutra kafica. Sad mu tražimo lepo mesto. Sutra pravimo kafu u programu. I za nas, i za ostatak ekipe, ostale emisije će da piju i dalje onu buđ. Pa ko radi sa ovima iz Zemca, tako je, da zna šta je standard. Tako je. To bi bilo to za ovo prvo jutro ove radne sedmice. Viš kako si kamerman ispio? Jeste pa normalno. Pićete kafu. Pićete kafu, sine. Sine, samo slike, sine. Sine. Vidimo se sutra u 9. Ćao ljudi. Pozdrav.